Juče smo odradili, da kažem, šetnju po celoj planini i slikali smo pejzaže, neke cvetove što su lepo našli u kadru i uglavnom na dnevnom nivou slikamo šta nam zapadne za oko i tako. Generalno sam se prijavila zato što ja volim da slikam, volim i da crtam i da slikam, ali ovog puta, pošto nažalost nije bilo slikanje, prešla sam na fotografiju. Ja sam prvi put ovde i stvarno svaka čast Domu kulture i organizaciji svega toga. Bio sam već prošle 2 godine na kampu i sada sam odlučio opet da dođem za fotografiju. Jako mi je zanimljivo to da slikam, najzanimljivije mi je da smišljam kadar i da editujem slike. Nisam toliko slikao pejzaže kao i ostali, više sam onako nešto kreativno pokušao. Na kampu je stvarno super, od samog smeštaja i hrane do radionica, jako je zabavno. Sa mentorom Zoranom Jocićem smo, na primjer, juče išli do etno sela i uslikavali smo razne zanimljivosti i lepote prirode. Jako se dobro družimo i provodimo i ekipa je jako dobra i zanimljiva. 10 polaznika su i ove godine pokazali izuzetno interesovanje za fotografiju. Prosto, kao i svake godine, deca su tu da nauče osnove fotografije, da prepoznaju prirodu, okruženje, da nađu zanimljive detalje, motive iz tog okruženja kako bi fotografisali najbolje što mogu, naravno uz moju pomoć. Onda obrađujemo te iste fotografije i prezentujemo ih 2. avgusta na zvaničnom otvaranju 62. festivala Kultura mladih Srbije. I nije nam trebalo puno vremena da sklopimo celu koreografiju, jer mi smo je bukvalno završili za 2 dana, jer je tako lepo kada radiš u okruženju koji ti prija i sa društvom i sve bude lako. Opredelio sam se za igranje na letnjem kampu prvenstveno zbog druženja i zato što smo uglavnom svi sa folklora razbacani, neko u Beogradu u školi, neko u Nišu i neko u Zaječaru i svi smo se ovde okupili, da kažemo, da se družimo i naravno neku novu koreografiju da sklopimo i nešto da odigramo što je lepo i da bude lepo druženje. Mi smo došli da igramo, pre svega. Zato smo slabi govornici. A inače smo za ovaj puta odabrali igre iz Jasenice, znači to je Šumadija, Kragovac i okolina. I pri kraju smo, znači sve smo odradili i korake i koreografiju. E sad je to još 2 dana, 3 koliko nam je ostalo da to samo uigramo, da dođe sve na svom mestu. Veoma sam zadovoljan pošto smo promenili lokaciju malo onako da razbijemo tu neku monotoniju, jer bili smo 2 godine za redom na istoj lokaciji. Mislim, ovako, naravno, mi monotoniju razbijemo i sa muzikom i sa igrom, plesom svakako, ali opet nije na odmet ni da promenimo malo lokaciju kao što smo to učinili ove godine. Meni je ovo prvi put da učestvujem na ovom kampu i za sad mogu da kažem da je stvarno atmosfera super, uvek se nešto peva, igra, svi su super, tako da i sledeće godine, ako budem mogla ponovo, rado ću se prijaviti. Super nam je, družimo se, pevamo svaki dan, vežbamo, spremamo se za koncert, tako da sve u svemu je odlično. 2 godine smo bili u Jelašnici i stvarno nam je svima značila ta promena. Takođe, ove godine imamo i nove polaznike, nove kandidate koji su eto došli da pokažu svoj talenat. Festival ćemo otvoriti himnom festivala i nastupit će svi. I što se tiče nekog repertoara, mogu da kažem da je šarenolik, imamo tu i pop i rock muziku. Trudili smo se onako da bude zanimljivo. Šansu svakog leta, mladost kulture sebi, budućnost.
godine smo na trećem kampu u okviru omladinske umetničke mreže koja je formirana 2021. godine, tada na projektu u saradnji sa Bugarskom, a prošle godine i ove godine samostalno uz podršku lokalne samouprave. Ove godine je kamp izmešten i dislociran u podnožju Stare planine na novoj lokaciji sa novim idejama i mogućnošću za stvaranje novih umetničkih dela. Na kampu je trenutno 30 učesnika iz oblasti fotografije, muzike i igre,